Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, otvaram treću sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Sednici prisustvuje 14 članova i zamenika članova odbora, te konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Današnjoj sednici, pored članova i zamenika članova odbora, prisustvuju predstavnici Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, gospođa Hana Hukić, predsednik komisije, i Vesna Gojković Milen, zamenik predsednika komisije, a u daljem radu pridružit će nam se i predstavnici Kancelarije za javne nabavke, Dragana Marić, pomoćnik direktora, i Snežana Leposavić, rukovodilac grupe za monitoring. Pozdravljam sve prisutne i za današnju sednicu predložio sam sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. januara 2023. do 31. decembra 2023. koje je podnet 27. marta 2024. godine. I druga tačka, razmatranje izveštaja o sprovedenom monitoringu u Kancelariji za javne nabavke za 2023. godinu, koji je podnet 29. marta 2024. godine. Da li neko ima predloga za izmene i dopune dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12, uzdržano 2 od ukupno 14, te konstatujem da je odbor većinom glasova utvrdio dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, trebalo bi da usvojimo zapisnik sa druge sednice odbora. Primili ste predlog zapisnika. Da li ima primedbi na predlog zapisnika? Reč ima narodni poslanik gospodin Branko Pavlović. Ja sam juče mailom obrazložio da u zapisniku nedostaju delovi diskusije koji su bili predlozi od gospodina Nikezića i moji i da to treba uvrstiti u zapisnik, u onom delu u kome je rečeno da se predlaže odboru da nešto uradi, makar taj deo bi zapisnik trebalo da sadrži da bi bio verodostojan onome što se događalo na sednici odbora. U tom smislu imam primedbe na zapisnik. Gospodine Pavloviću, ja razumem vaše primedbe. Pošto dugo niste bili narodni poslanik, ne smatram da je to nešto da vam prebacujem, nemojte, molim vas, to tako da razumete. Međutim, forma zapisnika je takva da se koristi zapisnik sa, da se koristi način utvrđivanja zapisnika na sednicama Narodne skupštine. U ranijem periodu mi nismo imali ni tonski, ni bilo kakav drugi zapis o tome kako je održana sednica i onda je u formi zapisnika unošene pojedinosti o kojima ste vi sada govorili. Međutim, pošto se sednica odbora imaju audio zapis, a po želji svakog narodnog poslanika možete da dobijete i stenogramske beleške, prestala je takva potreba da zapisnik u jednom takvom obliku radimo. I nismo ga radili sve ove godine. Tako da jedino što mogu jeste da pitam odbor da li želite da se vaš prigovor na zapisnik usvoji ili ne. Ja razumem potpuno što govorite i saglasan sam sa time da ne treba opterećivati zapisnik, ali onda samo treba uskladiti poslovnik o radu Narodne skupštine koji kaže da se predlozi sadrže u zapisniku. Ako imamo ove objašnjenje koje vi imate, onda treba uskladiti to. Znači, u tom smislu sam samo rekao, ne insistiram ja na tome, ali prosto bi bilo, ako već u poslovniku radom Narodne skupštine, mislim da je 81 stav 2, ali sad nemam ispred sebe poslovnik, ne držite mi za reč, naveo sam u mailu juče koji sam dostavio, onda u najkraćem, u jednoj rečenici, ono što su predlozi trebalo bi da bude sadržano i u zapisnicima, uz potpuno uvažavanje ovoga što ste rekli, naravno ne opterećivati kada imamo nove tehničke mogućnosti. Samo toliko, hvala. U redu samo, ja ne želim, a ni služba, da parafraziramo vaše predloge, pa ukoliko ih imate,
Ako ih iznesete usmeno na sednici odbora, onda ćete da se javite službi Narodne skupštine da potvrdi vaš predlog i bude sastavni deo predloga zakona. Predloga vašeg, koji imate. Da vaš predlog bude sastavni deo zapisnika. Da li, molim da se izjasnimo o predlogu zapisnika sa druge sednice odbora. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv 1, uzdržano 3, te konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio zapisnik sa druge sednice. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda je razmatranje izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. januara 2023. do 31. decembra 2023. godine. Članom 203 stav 1. i 2. zakona o javnim nabavkama utvrđeno je da Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki za svoj rad odgovara Narodnoj skupštini koji dostavlja godišnji izveštaj o svom radu sa svim propisanim delovima koje ovaj izveštaj obavezno mora da sadrži. Saglasno na navedenim odredbama Zakona o javnim nabavkama, Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki 27. marta 2024. godine podnela Narodnoj skupštini izveštaj o radu za period od 1. januara 2023. do 31. decembra 2023. Molim Hanu Hukić, predsednika Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, da uzme reč. Izvolite. Ja vam se zahvaljujem. Poštovani predsedniče, poštovani narodni poslanici, članovi odbora za finansije, Republička komisija je i ove godine u skladu sa svojim zakonskom obavezom i u zakonskom roku dostavila Narodnoj skupštini izveštaj o radu za 2023. godinu. Reč je o redovnom godišnjem izveštaju koji, dakle, Republička komisija podnosi svake godine u skladu sa odredbama Zakona o javnim nabavkama. Kao i uvek, ovaj izveštaj sadrži sve elemente koji su propisani samim Zakonom o javnim nabavkama. Pre svega, detaljno su u izveštaju navedeni podaci o svim predmetima o kojima je Republička komisija odlučivala u izveštajnom periodu. U tom smislu, predmeti su razvrstani po različitim inicijalnim aktima po kojima Republička komisija postupa i navedeni su naziv naručioca, naziv podnosioca inicijalnog akta, predmet javne nabavke, procenjena vrednost javne nabavke i naravno način na koji je Republička komisija odlučila u svakom konkretnom slučaju. Na kraju svakog tog dela nalaze se i sumirani, dakle, zbirni podaci o načinu odlučivanja koji su iskazani i nominalno i u procentima i kao grafički prikaz. Nema velikih odstupanja u odnosu na podatke koji su se nalazili u izveštajima u više prethodnih izveštajnih perioda, ni u smislu broja predmeta, ni u smislu načina odlučivanja. Dakle, u 2023. godini Republička komisija održala je ukupno 330 sednica, od čega 324 sednice veća i 6 opštih sednica i na svim tim sednicama doneto je ukupno 975 odluka. I dalje pretežnu našu nadležnost po obimu, naravno i po značaju, čini postupanje po podnetim zahtjevima za zaštitu prava. Ukupno 73,23% svih odluka doneto je u postupanjima po podnetim zahtjevima za zaštitu prava. 59 odluka ili 6,05% su odluke koje su donete povodom žalbi na odluke naručilaca, odnosno na rešenja naručilaca. 70 odluka povodom zahteva za naknadu troškova postupka zaštite prava ili 7,18% i drugi inicijalni akti zastupljeni su u značajno manjem broju, dakle svi ovi podaci su na detaljan način prikazani u samom izveštaju. Kada je reč o odlukama koje se odnose na podnete zahteve za zaštitu prava, u 326 predmeta ili 45,66% zahtevi za zaštitu prava bili su usvojeni kao osnovani. Dakle, utvrđene su određene nepravilnosti u postupcima javnih nabavki, od čega u 31 predmetu ili 4,34% ovakve odluke za posledicu su imale poništenje postupka javne nabavke u celini, a u 295 predmeta ili 41,32% od ukupnog broja odluka
postupak javne nabavke bio je delimično poništen. Dakle, u većini slučajeva utvrđene su određene nepravilnosti za koje je Republička komisija smatrala da su otklonjivog karaktera i postupci su delimično poništeni i naručiocima je dat nalog da te nepravilnosti otklone u svom daljem postupanju, dakle da postupe u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. U 334 predmeta ili 46,78% zahtevi za zaštitu prava bili su odbijeni kao neosnovani. Dakle, to nam je situacija koju imamo u više prethodnih godina, da otprilike polovina zahteva bude usvojena, a polovina odbijena kao neosnovana. I ovaj preostali manji broj predmeta, ukupno 54 predmeta ili 7,56%, bile su donete procesne odluke, ukupno 31 odluka kojima su postupci zaštite prava, odluka kojima su postupci zaštite prava obustavljeni zbog odustanka podnosioca zahteva od podnetog zahteva za zaštitu prava i 23 odluke, odnosno 23 slučaje u kojima su zahtevi za zaštitu prava bili odbačeni zato što su bili utvrđeni određeni procesni nedostaci koji su onemogućavali dalje postupanje za meritorno odlučivanje. Dakle, svega oko 3% iznosi broj zahteva za zaštitu prava koji nisu meritorno razmatrani pred Republičkom komisijom. Ukupna procenjena vrednost javnih nabavki povodom kojih su se u izveštajnom periodu vodili postupci zaštite prava iznosi 265 milijardi 605 miliona 412 hiljada 696 dinara, što značajno prevazilazi vrednost iz prošlogodišnjeg izveštaja. A prema podacima iz evidencijonog računa Republičke komisije, u 2023. godini na ime takse za podnošenje zahteva za zaštitu prava uplaćena su sredstva u iznosu 249 miliona 154 hiljade 747 dinara, što je dakle takođe veća vrednost nego u prethodnoj 2022. godini. Kada je reč o rokovima za postupanje, naravno to je jedan od naših prioriteta, naime naručioci su nakon prijema zahteva za zaštitu prava uvek dužni da u potpunosti zaustave postupak javne nabavke. Često su to, naravno, svakom je svoja nabavka najhitnija i uvek postoji, dakle, ta vrsta pritiska da se i postupak zaštite prava okonča u što kraćem roku da bi nabavka mogla da se nastavi, tako da mi posvećujemo značajnu pažnju ovom pitanju, dakle, i trudimo se da u što većem broju slučaja postupamo u skladu sa zakonskim rokom od 30 dana, kalendarski dani su u pitanju, koji u izuzetnim slučajima može da bude produžen za još 15 dana. Tako da od ukupno 714 odluka u 2023. godine koje su donete baš po zahtevima za zaštitu prava, Republička komisija je u gotovo 98% slučajeva odlučila u zakonskom roku do 45 dana. U najvećem broju slučajeva odluke su bile donete u roku od 30 dana, nešto manji broj do 45 dana i sasvim su izuzetni slučajevi bili kada su ovi rokovi prekoračeni. Kada je reč o žalbama protiv rešenja naručioca, tu smo takođe postupali u zakonskom roku, dakle, prosečan rok je bio 6,85 dana od prijema kompletne dokumentacije, ukupno trajanje postupka je bilo 9 dana, tako da tu smo zapravo u potpunosti postupili u skladu sa zakonskim rokovima i naravno prosečan rok na nivou Republičke komisije odlučivanja od prijema kompletne dokumentacije koja je bila potrebna za odlučivanje iznosi 18,51 dan, tako da ja mislim da je to u potpunosti zadovoljavajući podatak. Osim ovih osnovnih nadležnosti, Zakon o javnim nabavkama Republičkoj komisiji je, da kažem, dodelio određena posebna ovlašćenja i sva ta posebna ovlašćenja takođe se redovno sprovode. Pre svega, redovno vršimo kontrolu sprovođenja odluka Republičke komisije, dakle u svim predmetima kada je u postupku zaštite prava postupak javne nabavke delimično ili u celini poništen, Republička komisija zahteva od naručilaca da dostave izveštaje i dokumentaciju o svom daljem postupanju po odluci Republičke komisije, zapravo proveravamo da li su naručioci postupali u skladu sa nalogom iz naših rešenja. I u 2023. godini razmotreno je sa ovom temom ukupno 500 predmeta. I na tim sednicama, bilo je ukupno 17 sednica i utvrđeno je da ukupno 8 predmeta od strane naručilaca nije dostavljen zahtevani izveštaj o daljem postupanju, a u 4 predmeta je utvrđeno da naručioci nisu postupili u skladu sa nalogom iz rešenja Republičke komisije i ovakve situacije predstavljaju osnov za podnošenje zahteva za pokretanje prekršajnog postupka od strane Republičke komisije protiv ovakvih naručilaca. Naravno, svi ovi podaci su detaljno navedeni u tekstu izveštaja i mi to i činimo. Dakle, podnosimo zahteve za pokretanje prekršajnog postupka kada utvrdimo ovako činjenično stanje. A
ali na kraju u dugogodišnjem već periodu može se konstatovati da naručioci u najvećem broju slučajeva zapravo poštuju nalog izvršenja Republičke komisije i ove situacije su zaista izuzetne kada naručioci ne postupe u skladu sa našim rešenjem. Kada je reč o posebnom ovlašćenju Republičke komisije da u određenim zakonom propisanim situacijama naručiocima i ponuđačima izrekne novčanu kaznu, u 2023. godini smo imali tri ovakve situacije. Jedan predmet je bio formiran u 2023. godini, a dva su rešena iz prethodnog predmeta koji su bili formirani u prethodnom izveštajnom periodu i naručiocima i odgovornim licima izrečena je novčana kazna i to iz razloga što nisu postupili po zahtevu za zaštitu prava, znači nakon prijema zahteva za zaštitu prava nisu preduzeli radnje koje zakon propisuje, odnosno jedan naručilac nije omogućio ponuđaču uvid u dokumentaciju o postupku, što jeste njegova zakonska obaveza, tako da izrečene su novčane kazne u ukupnom iznosu od 200.000 dinara, dakle i taj iznos je uplaćen. Kada je reč o ovlašćenju komisije da može da poništi takođe u zakonom propisanim situacijama ugovor o javnoj nabavci, u 2023. godini formiran je jedan predmet i u tom slučaju po zahtevu zainteresovanog lica, odnosno ponuđača, i u tom slučaju već Republičke komisije utvrdilo je da nisu se stekli uslovi za poništenje tog ugovora, jer je utvrđeno da naručilac nije ni zaključio ugovor za koji je traženo poništenje. Takođe, nadležnost Republičke komisije je da podnosi zahteve za pokretanje prekršajnog postupka protiv naručilaca i njihovih odgovornih lica i ponuđača, odnosno njihovih odgovornih lica, je takođe sprovođena u izveštajnom periodu, dakle u 2023. godini. Ukupno je podneto 7 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i Republička komisija je po zahtevima koje je u prethodnom periodu podnela primila 3 osuđujuće presude koje je doneo prekršajni sud. Održana su 2 kolegijuma, znači svi predmeti koji su odlučeni u postupku zaštite prava prođu i taj kolegijum da se utvrdi da li postoji prekršajna odgovornost i ukupno je razmotreno 679 predmeta u toku 2023. godine. Takođe, u 2023. godini Republička komisija je primila ukupno 62 odluke Upravnog suda. Naravno, rešenje Republičke komisije mogu se osporiti podnošenjem tužbe pred Upravnim sudom. Primili smo 62 odluke. Ukupno je 16 tužbi uvaženo, što je nekde oko 25%, tu je takođe stabilna situacija u zavisnosti od perioda, ali obično je to neki broj uvažavajućih presuda i u svim tim situacijama, dakle, Republička komisija je ponovila postupanje u tim predmetima i zapravo postupila u skladu sa presudama Upravnog suda. I na kraju Republička komisija je i u 2023. godini sprovodila brojne aktivnosti u cilju unapređenja svog rada, u smislu unapređenja stručne osposobljenosti i članova i svih zaposlenih u Republičkoj komisiji i te aktivnosti detaljno su predstavljene u samom tekstu izveštaja. To ja bih toliko imala, nadam se da nisam previše vremena oduzela. Hvala vam. Zahvaljujem gospođi Hani Hukić. Da li se neko javlja za reč? Otvaram diskusiju. Reč ima narodni poslanik Nenad Mitrović, izvolite. Hvala, dobar dan. Ovo je moje prvo obraćanje u ovom sazivu, pa nadam se da će da bude i pomalo zanimljivo. Uvek je zanimljivo. Sve velike reke izviru u provinciji, pa tako stiguh i ja ovde da kažem nekoliko reči o komisiji, o svima nama, bez obzira što sam u strašnoj gužvi i što sutra moj sin slavi maturu, a tako se pogodilo da ja slavim 35 godina mature, te u to ima čestitam i sebi i svome sinu i njegove generaciji maturu. Kao što i čestitam Nišu na izvojevanoj pobedi opozicije protiv vlasti. E, što se tiče svega ovoga, jeste, činjenice su takve, a priznaćete vrlo brzo. Ja sam prema ovoj komisiji u prošlom sazivu imao neko poštovanje, respekt, mislio sam da imaju potrebu i za kvalitetnim kadrovima, da bi što kvalitetnije radili. Međutim, kada
prošle godine marta ili aprila meseca nisu hteli da uzmu u obzir razmatranje kada su primali 4 člana. Po meni najbolju kandidatkinju nisu hteli da prime, i to ženu koja je imala 9,42 prosek na osnovnim studijama, 9,73 na master studijama, gde je imala 19 akademskih, odnosno naučnih i stručnih publikacija, knjiga i tako dalje. Video sam da je to jedna stranačka komisija, bez obzira što su tamo nestranačke ličnosti, i da to služi pre svega u funkciji vlasti. Gospođa Hana Hukić je skoro 10 godina direktor te komisije, od 2015. godine, i za ovih skoro 10 godina mi smo se zadužili skoro 20 milijardi evra, odnosno država Srbija se zadužila skoro 20 milijardi evra. Sa tih 20 milijardi evra moglo je da se napravi što šta, mnogo više nego sada, ali stanje je tu gde jeste. Ja ću da se oslonim pre svega na izveštaj opet državne revizorske institucije, gde ste vi, recimo, u 2022. godini svaki peti dinar je bio diskutabilan, odnosno pogrešno utrošen, odnosno 19% javnih nabavki, u javnim nabavkama su utvrđene nepravilnosti. U 2023. godini, po izveštaju DRI-a, recimo, primer subjekta revizije, 62 subjekta revizije, utvrđene nepravilnosti, zamislite, su u 84,49%. I to se baš pogodilo kabinet ministra bez portfelja, zaduženog za unapređenje razvoja nedovoljno razvijenih područja, privredni sudovi razni, javno-komunalno preduzeće za izgradnju i obavljanje prevoza putnika, metrom i tako dalje i tako bliže. I sve to dovodi ovu zemlju u jedno dužničko ropstvo gde ne znam kako ćemo da se izvučemo. Zanimljivo je da u manjim lokalnim sredinama, u manjim lokalnim samoupravama te nepravilnosti su manje, jer su jako vidljive i ljudi su malo odgovorni nego tamo gde ima više novca. Kako se u stvari rade javne nabavke? Vi ćete reći drugačije, iskoristit ćete to za neki politički poen, ali ono što je realno, ja ću vam pokušati da vam plastično objasnim. Pogotovo, recimo, kolegama koji su prvi put u parlamentu, evo, kolegi preko puta meni, gospodinu Rebrači, da objasnim kako se rade javne nabavke u Srbiji. Srpski način javnih nabavki. Recimo, mi za posao odredimo da se u Babušnici radi košarkaška hala za 26 miliona. I damo uslove ko treba da je radi. Kažemo da mora da je radi čovek koji je visok 213 cm, da je rođen aprila 72. godine u znaku ovna, da nikad nije igrao za Zvezdu, da je igrao za Partizan, za Panatenikos, za Detroit i tako dalje. I na kraju, taj čovek, pošto je jedini zadovoljava te uslove, dobije posao. Kada se završi posao, ja kao političar uzmem isto novac koliko i on koji je morao da radi. I tako mi političari živimo. Kolega, imate neki dokaz za te stvari? Kako da ne? Kako da ne? Bio sam prisutan. Bio sam prisutan kada ministri... Ja vas molim, znači, držite se prvo teme. Sigurno je tako, jer... A ovo nije tema. A druga stvar, ako iznosite tako teške optužbe, ja razumem da vas gospođa Ana Brnabić pušta na plenumu Narodne skupštine, ali ja, verujte mi, ako nemate dokaz, nemojte onda o tome da pričate. Imam dokaz i verujte mi da imam dokaz, jer sam video svoje moći. A priložite ga onda. Pa evo sad, samo me pustite, jer sam 1000 puta gledao kako ministri sa platom od 1000 evra lepe trubačima po 7-8 tanke, 500 evra. Isključio sam vas, gospodin. Oduzeo sam vam, isključio sam vam. Niste korektni, jer pitanje je država, nisam pitanju ja. Vi nemate problem sa rejtingom, vi ćete uvijek imati veći rejting od mene. Ali morate da me pustite da vam kažem ono što je istina, jer u ovom trenutku... U ovom trenutku, žao mi je, pričate samo nama... Ne, uopšte nije važno da pričam... Pa to vama nije važno... Moraš Rebrača da čuje da Kokeza ima više para, nego on, divac, rađa
i Kupoć zajedno. Gospodine Mitroviću, izričem vam opomenu. Hvala lepo. Evidentirajte opomenu. Jer mogu da platim odmah? Ne možete. Ne možete, znate proceduru. Da li želite da nastavite vašu diskusiju u skladu sa dnevnim redom? Ali u skladu sa dnevnim redom. Zatražite reč onda. Evo, dobio sam reč, pa da prijavim da sam i dobio opomenu i imam pravo za još jednu opomenu, taman da potrošim ovaj novac koji ću dobiti za putne troškove. Znači, sve što sam rekao, stojim iza toga. I apsolutno sam protiv i ovog izveštaja i ove komisije za javne nabavke. Komisija za javne nabavke služi samo da pokrije poslove koje obavljaju političari i od kojih političari dobro žive. Hvala po. Vidjet ćemo u nastavku, kolega Mitroviću. Da. Vidjet ćemo kako ste vi sprovodili javne nabavke. Reč ima narodni poslanik Nikezić Dušan, izvolite. Dobar dan. Zahvaljujem se na dostavljenom izveštaju koji je vrlo detaljan, ali ono što meni nedostaje, to je vrlo važan podatak da broj učesnika u javnim nabavkama neprekidno pada. Znači, u poslednjih 12 godina je broj učesnika pao sa 8 na samo 2. A preko 50% javnih nabavki u Srbiji je sa samo jednim učesnikom, što je ubedljivo najveći procenat u celoj Evropi. Zbog toga je značajno ugrožen položaj učesnika i umesto da postupak javnih nabavki bude brana za korupciju, nažalost, zakon se sve više obesmišljava i postupak javnih nabavki postaje instrument za sprovođenje korupcije. Doktor Mitrović je navodio podatke iz izveštaja Državne revizorske institucije koji pokazuju koliko ima nepravilnosti na nivou cele zemlje, a ja ću se isto pozvati na izveštaj Državne revizorske institucije u kojem su analizirani postupci javnih nabavki u EPS-u i u kojima je utvrđeno da od 97 revidiranih javnih nabavki u čak 82 je bio samo jedan ponuđač. A u tih 97 javnih nabavki, čija je ugovorena vrednost 44,35 milijardi dinara, u čak 64 postupka vredna 31,5 milijardu dinara, EPS je kršio odredbe o javnim nabavkama. Da se tada reagovalo na očigledno kršenje postupaka javnih nabavki u EPS-u, možda ne bismo došli u situaciju da je EPS pred poslovnim i finansijskim kolapsom i da je građanima napravljena šteta od više milijardi evra. Korupcija je danas najveći problem u Srbiji i zbog korupcije gubimo više milijardi evra godišnje. I zbog korupcije nema para za bolnice, škole i pristojne plate i penzije. A javne nabavke su jedan od ključnih instrumenata upravo za sprovođenje korupcije u Srbiji i zato mislim da mora mnogo više računa da se povede o nadzoru postupaka javnih nabavki, ne samo pojedinačnih tamo gde dođe do primedbi, nego na ukupan postupak koji je zaista sve više i više gubi smisao. Hvala. Hvala, predsedavajući. Pre svega se zahvalim na izveštaju koji ste nam dostavili i samo bih iskoristio ovu priliku da se ne složim sa
kolegama koji su govorile pre mene, obzirom da mislim da u poslednjih 10 godina javne nabavke se sprovode na odličan način, pre svega što se tiče građana Srbije, jer ako uzmemo primer grada u kom ja živim, to je Šabac, ja dolazim iz Šabca, grad koji je posle 20 godina obećanja raznih vlasti dobio autoput konačno i koji je zahvaljujući tom autoputu sada odlično povezan i sa glavnim gradom i sa svojim okruženjem. Grad u kome se sada gradi trenutno brza saobraćajnica do Loznice koja će nas povezati sa Bosnom i Hercegovinom i zahvaljujući čemu je u Šabac došlo zaista ogroman broj, preko 30 novih investitora je došao u Šabac i imamo rekordno nisku stopu nezaposlenosti i nikad veću prosečnu zaradu. Tako da, zahvaljujući tim javnim ulaganjima koje je država imala i tom autoputu i brzoj saobraćajnici, samo to ću navesti kao primer koliko je to od ključne važnosti za razvoj cele zemlje, a pogotovo, evo, uzeo sam za primer grad iz kog ja dolazim. Ovde imamo trenutno nam predavanje drže ljudi koji su, za čije vreme vlast je, su sve nabavke sprovođene na način koji je isključivo njima odgovarao. Imali smo direktora Agencije za privatizaciju koji je bio zaposlen u konsultantskoj agenciji koja je jedina dobijala sve poslove konsultacija vezanih za privatizaciju. Porodicu koja je imala 7 firmi koje su dobijale sve poslove zahvaljujući jakim političkim vezama i vezama sa predsjednikom vlade Mirkom Cvetkovićem i koje su za period od 2003. do 2009. godine skoro 500 miliona dinara zaradile na tim poslovima. Tako da, da ne bih otišao daleko od teme, samo bih iskoristio priliku da govorim u ime partije koje pripadam i ime politike koju zastupam, a to je politika koja je zaista, evo, za 10 godina napravili smo 100 kilometara autoputeva koliko nije napravljeno od 45. do 2012. godine. Tako da svakako ću glasati pozitivno za vaše izveštaje. Hvala lepo. Zahvaljujem. Po kom osnovu, gospodin Nikizić? Niko vas nije spomenuo. Kakve to veze ima? Kakve to veze ima? Da vi tražite... Žao mi je, nemate pravo na repliku. Reč ima narodni poslanik Pavlović Branko, izvolite. Zahvaljujem. Javne nabavke jesu osmišljene da bi se društvo borilo protiv korupcije. Kao što svi znamo, u svom ekspozeu sadašnji predsednik vlade je takođe posvetio dužnu pažnju korupciji. Budući da je vladajuća garnitura 12 godina na vlasti, on je svakako mislio na korupciju vladajuće grupacije i na neke nove mere koje predviđa ova vlada da bi se ta štetna pojava suzbila ili onemogućila. U tom smislu, kada razmatramo ovakve izveštaje, jedan deo je zašto komisije i javne nabavke ne daju željene rezultate u borbi protiv korupcije. Jedan deo je rečeno, i to je gospodin Nikezić tačno naveo. Naime, pre nego što uopšte dođe do postupka pred komisijom, se stvari završe. Tako što ima unapred predviđeni ponuđač. I eliminiše se konkurentnost. Dakle, nemamo dobru kontrolu celishodnosti, što nije u nadležnosti ove komisije. A drugi deo su propisi. Dakle, ovo na što se ukazalo, ogroman deo trošenja javnih sredstava je moguće uraditi direktnom pogodbom, jer su propisi takvi da to omogućavaju, te ova komisija, čiji mi izveštaj danas razmatramo, uopšte ne može da se upušta u ta i slična pitanja. Tako da dolazimo do jedne situacije da je izveštaj dobar, ja ću reći jednu primedbu koju ja imam, a korupcija velika. I sad ljudi kažu, pa čekajte, kako je to moguće? Moguće je iz više razloga, ali ova dva elementarno na početku konstatovana. E sad,
Ono gde mislim da može nijansno da se popravi vaš izveštaj koji je iscrpan i detaljan, uz naravno napomenu da bi bilo bolje da blagovremeno dobijamo te izveštaje kako bismo mi kao narodni poslanici imali neuporedivo više vremena za pripremu, jer je reč o obimnim materijalima. Kada govori, u segmentu kada govorite o odlukama Upravnog suda, gde je sve tačno navedeno u smislu i beznačajnog malog procenta ako uzmete na ukupan broj rešenih predmeta, sve to tačno. Ali šta meni nedostaje? Nedostaje mi da imate jednu detaljnu analizu pravnih pitanja za koje je Upravni sud smatrao da u postupanju komisije je prekršen zakon, jer oni zapravo kontrolišu zakonitost. To bi onda nama omogućilo da iz izveštaja u izveštaje vidimo da li vi otklanjate nešto što se ponavlja ili ponavljate iste ili slične stvari. Dakle, ja bih voleo da odbor kao moj predlog u zapisnik uđe da se zahteva od komisije da u budućim izveštajima daje detaljniju analizu odluka Upravnog suda u kojima su poništena rešenja komisije i to tako što bi imali kratak činjenični opis, vrlo kratak, a onda detaljnije o kom pravnom institutu, o kom pravnom pitanju je bilo reči i sa konstatacijom da li se na sličan način u buduće ponavljaju ili se ne ponavljaju takve stvari. U svemu drugome je sam izveštaj po meni iscrpan i daje mogućnost da smo imali više vremena detaljnog upoznavanja sa radom ove komisije u prethodnom periodu. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Đorđe Stanković, izvolite. Hvala puno. Pre svega, jedan kratak uvod. Mislim da niste trebali, gospodine Arsiću, da uzimate reč Nenadu Mitroviću, imao je poentu i ta poenta je bila više nego očigledna s obzirom... Imao da ćete reći, nemojte da mi pripisujete radnje koje nisam uradio. Samo sam prekinuo njegovo izlaganje. Oduzimanje reči je nešto drugo. Prekinuli ste mu izlaganje, niste imali potrebu, ali u svakom slučaju... A to je vaše mišljenje, kad vi budete na mom mestu, vi odlučujete. Dakle, ako mogu da nastavim, Nenad Mitrović je imao sjajnu poentu i mislim da je slikovito objasnio kako funkcioniše sve u ovoj zemlji. Ja, naravno, mogu da se osvrnem na neke stvari vezane za svoj grad, pošto vidim da je to ovde slikovito i objašnjeno na drugi način. I naravno, gospodin Nikezić je imao dobru poentu i mislim da mi možemo sada sa tim slikovitim stvarima da idemo u nedogled, ali... Ja mislim da je jedan od naj, da kažem, konkretnih dokaza u prethodnih mesec, dva bio u stvari uzbunjivač koji se u Nišu javio baš na temu korupcije i vezane za javne nabavke. Vi možda niste to upoznati, ali evo ja ću vam reći šta je u pitanju. U pitanju je niz javnih nabavki koji je urađen baš na način na koji je Nenad Mitrović opisao to. To je bilo da se uvek tačno zna koja firma jedina može da bude ponuđač, i da ta firma prođe na tom konkursu, a bukvalno nije bilo važno, naravno u pitanju su različite firme, bukvalno nije bilo važno da li je u pitanju đački materijal, da li je u pitanju ograda, da li je u pitanju nešto drugo ili treće, i opet moram da kažem, to nije stvar koju smo mi ćutali ili nismo pričali kao opozicija. Godinama unazad se u Nišu priča o svemu tome što se dešava. I godinama unazad postoje konkretni dokazi u tom smislu da se tačno naprave zahtevi za jednu firmu koja će to dobiti. Taj uzbunjivač, da je neka pravna država, bi trebao da bude saslušan i da te podatke i dokaze koje ima, on predstavi. Verovatno bi i ovaj izveštaj bio drugačiji, jer bi onda znali kako te stvari funkcionišu. Naravno, postoji još mnogo primera u Nišu, ali verovatno i širom Srbije, da se ove stvari dešavaju. I pre svega, ovde postoji problem što nije samo to stvar lokalnih samouprava. Dobro znate da se gradovima koordiniše iz jednog centra, u ovom slučaju iz Beograda. I, nažalost, nije samo poenta u tome da li će neko da dobije veću nabavku za ogradu. Da se razumemo, cene koje su se povećavale od 4 do 10 puta. Određeni procenat uvek ide u centralu. I sada, da ne bih ja sad objašnjavao ono što manje više svi znaju, a činjenica je da na odboru to ne možemo da uđemo u detalje,
Ja samo hoću da kažem da, i da se zahvalim Nenadu Mitroviću na čestici, da je u Nišu to bilo toliko očigledno da je Srpska napredna stranka izgubila Niš, izgubila taj grad, odnosno opozicija je upravo zbog svih tih nedela zadnjih 12 godina pobedila. I pre svega moram da kažem da se iz tog razloga i zahvaljujem svima onima koji u ovom slučaju su to primetili i koji su glasili za opoziciju. I ja mislim da bi, što bi rekao i dr. Dragan Milić, bilo viteški da se taj poraz prizna i da grad konačno pokaže kako može da funkcioniše bez korupcije. Hvala puno. Ja se zahvaljam svim građanima koji su izašli na izbore u Nišu, ali nisam primetio da ste vi na vlasti ako ste već pobedili. Reč ima narodni poslanik Krstić Nenad, izvolite. Poštovani predsedniče, dame i gospodo narodni poslanici, hoću da kažem par reči, a s obzirom da i ja sam poslanik koji dolazi iz provincije, prvenstveno sa juga Srbije, puno pohvale sam čuo na račun gospodina Mitrovića i možda i treba tako. Ja ću glasati za izveštaj s obzirom da mislim da je dobar i da su sve statističke podatke govore u superlativu, odnosno da se radi u skladu sa zakonom. Imam pitanje za ovako velikog poslanika koji je... Ne, izvinite, neću pitanje, ali ću reći sledeće. Narodni poslanik, ovde prisutan, je upravo osuđen za zloupotrebu položaja, odnosno za prekoračenje u javnim nabavkama i iskoristio priliku da nabavi opremu za nekadašnju direkciju u Vladičinom klanu, s obzirom da je uzeo najskuplju ponudu, a preskočio sve ostale ponuđače koji su bili daleko jeftiniji i za takvo delo osuđen. I njemu naravno da će smetati ovakva komisija i da će mu smetati svi državni organi koji regulišu zakon i sprovode pravdu u ovoj zemlji. Hvala. Zahvaljujem. Nemate pravo, ja sam ga pomenuo da nemate, da ne spominje i mene lično. E sad, šta ste radili vi dok ste bili zamenik predsednika opštine u Vladičinom Klanu? Predsednik opštine? Još lepše. Evo ovako, kolege poslanici. Prvo, mene oduševljavaju moje kolege koji pričaju o nekom dužničkom ropstvu, a ja tvrdim da ne znaju ni nominalni, ni procentni iznos javnog duga, koliko on učestvuje u budžetu Republike Srbije, koliko učestvuje u bruto proizvodu Republike Srbije. Evo, ja to tvrdim. Evo, sad će da uzmu telefon i da gledaju, da pokušaju pronaći taj podatak. Ali će tu mantru oko dužničkog ropstva uvek da priče, zaboravljajući kakvu smo kasu zatekli 2012. po kojim kamatama smo se zaduživali i koji je bio ukupan javni dug, računajući i dugove javnih preduzeća i ustanova u smislu obaveze države da izvrši to prema njima ili obaveze javnih preduzeća prema državi. Da podsjetim, preko 17,5 milijardi. E sad, kad je u pitanju rad komisije, ja opet moram neke stvari da istaknem. Pre svega, ja bih hteo da se zahvalim i gospođi Hani Hukić kao direktoru i njenoj zamenici i svim članovima komisije na jednom zaista požrtvovanom radu da komisija postupa u onim rokovima koji su predviđeni zakonom, pa čak i u rokovima koji su kraći. A zašto vam to kažem? Zato što je sistem javnih nabavki jako bitan za funkcionisanje države. Jer džabe vi obezbedite izvore finansiranja. Imate projekte, imate dokumentaciju, sprovedete postupak javne nabavke, a onda neko od ponuđača, iz ko zna kojih razloga, zaustavi postupak javne nabavke tako što uloži žalbu, a komisija do 2012. godine po 2-3 godine nije odlučivala o žalbama. Zamislite vi kakva je to šteta.
I oni koji su rukovodili i birali te članove komisije u ovoj istoj skupštini nisu postavili pitanje tim istim svojim članovima komisije. Zašto po 2-3 godine držite predmet? E, tako je funkcionisala komisija za, nije se zvala za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, nešto slično i tako dalje. Da je, kada je formirana komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, godinu i nešto dana smo rešavali predmete koji su bili od prethodne komisije. Totalno se blokira država. Ništa ne može da se radi. Neko prebacuje da se sprovodi prvo oglas da se namešta. U zakonima koji su važili do 2012. vi ste imali pravo samo da podnesete žalbu na odluku komisije o dodeli posla. Ko vama sada brani da u bilo kojoj fazi postupka javne nabavke uložite prigovor ili žalbu? Znači, na oglas imate pravo. A onda izmišljamo priče kako neko treba da bude visok 2 metra, 2,5, da je igrao za ovoga, za onoga. Doći ćemo i na to. Doći ćemo i, za to na red. Ne brinite. Ne brinite za to. Kažete ovako, da je zakon o javnim nabavkama izvor koruptivnih radnji. Samo da podsjetim. Reformski zakon koji jeste osnova ovog sadašnjeg zakona predložila je poslanička grupa Srpske napredne stranke u oktobru mesecu 2012. godine, izglasan je u novembru mesecu 2012. godine. Ja sam bio ovlašćen predstavnik predlagača zakona, stupio je na snagu, odnosno u primjenu 1. aprila 2013. godine, a u punu primjenu 1. januara 2014. godine. I to je izgledalo ovako. Za istu količinu medicinskih sredstava i medikamenata, Republički fond za zdravstvenu zaštitu u 2014. godini manje je platio u iznosu od 400 miliona evra. Znači, za istu količinu kao u 2012. godini. Što znači da je neko sedeo u kabinetu Mirka Cvetkovića i gledao kako mu kradu 400 miliona evra svake godine puta 4. Milijardu i 600 miliona. Imam, naravno. Koji je dokaz, pa imate izveštaje? Pa imate izveštaje, oni su javna isprava. Pa nema šta ja vama da prilažem, kolega. Imate izveštaje o završnom računu budžeta Republike Srbije za 2010. 11. 12. 13. 14. sve do neku godinu unazad, gde je sastavni deo izveštaje, finansijski izveštaj Fonda za zdravstvenu zaštitu i Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. To su javne isprave, možete da utvrdite uvid kad god želite. Znači, nemam potrebe to da vam dokazujem, zato što je to javna isprava. E sad, još jedna stvar. Kažu, sednu i dogovore se kako će da sprovedu postupak javne nabavke. I to postupak koji ide putem javnog oglasa. Postoji u našem zakonodavstvu i u mogućnostima za zakon o javnim nabavkama da se primenjuje pregovarački postupak. Pregovarački postupak se primenjuje po dva osnova. Ako je nešto hitno, ili ako je predmet javne nabavke specifičan. To su često autorska prava, umetnici, izložbe i tako dalje i tako dalje. I u ovom trenutku to se negde kreće oko 3% za sve javne nabavke na teritoriji Republike Srbije. Znači, računajući i republičke, računajući i lokalnih samouprava i tako dalje i tako dalje. Sad moram da kažem jedan drugi podatak. 2007. i 2008. i 2009. godini to je iznosilo 40%. 40% javnih nabavki za vreme bivše vlasti je bilo da sednu dva mangupa u kancelari i dogovore se ko će da dobije posao, koliko će da se plati i koliko će da dobije taj koji naručuje posao.
40%. Znači, sada je 3%, izričem vam opomenu zbog dobacivanja. E, kolega, neko, je li neko... Prvo, ne možemo vi i ja na ti. Pa ne možeš ni ti tako se ponašati. Izričem vam drugu opomenu. Alo, nemoj to da radiš. Nemoj da radiš takve gluposti. Niko ti ništa nije rekao. Niti sam bio na mikrofonu. Najzbilje ti kažem sam. Čemu to ponašaj? Čemu to bahaćenje? Bahaćenje? Pa ti pričaš o tome da niko ne može sad ti odgovori i da baci ti nešto što niko neće da čuje, ti će da mi kažeš opomenu. Da. Ja vama nisam dobacio. Ne, ne, da si da kidao konstantno i meni ne, da mi to priče nikim ići. Oduzimam vam reč. Uuu, ali si faca, svaki čas. Izvolite. Nije u redu to. Ajde. Vidimo se. Znači, na svakih 2,5 javne nabavke jedna je bila u pregovaračkom postupku. Sada je to samo 3%. Nešto se malo smanjilo tokom 2010. 11. 12. na svaku treću javnu nabavku koja je bila u pregovaračkom postupku. Podaci su zvanični, postoje, imate kancelariju sada za javne nabavke, tada je to bila uprava za javne nabavke, statistički redovno obaveštavala Narodnu skupštinu i imali ste sve te evidencije. Samo nisu podnosili izveštaj Narodnoj skupštini. I u tome jeste problem. Za razliku od sada kada podnose izveštaj Narodnoj skupštini i mi taj izveštaj razmatramo na sednici Narodne skupštine. Jedini način da sprečite korupciju nije da vi pojedinačno jurite korupciju, nego sistemski da donosite propise i omogućite javnost u radu, javnosti da učestvuje u radu organa koji odlučuje o postupcima javnih nabavki. Pa vi danas imate mogućnost da na sajtu u svakom trenutku vidite oglas, prigovor, žalbu, rešenje o prigovoru, rešenje o žalbi, izbor najpovoljnijeg ponuđača, ugovor koji je dobio najpovoljniji ponuđač i koji je potpisao. Javnost je ta koja i njeno prisustvo je to koje sprečava korupciju. Sve ono što nismo imali pre ovih zakona i sve ono što je bilo do 2012. godine. Rešavanje o žalbama i prigovorima. Koliko sam ja video, 27, skoro 28 dana je neki prosek kada dokumentacija nije kompletna. A oko 17 ili 18 dana kada se kompletira dokumentacija. I mogu da kažem da se to iz godine u godinu poboljšava. Doduše, došli smo do jedne tačke kada ne može brže da bude. Ali pokazuje da i pored velikog broja predmeta o kojima odlučuje naša komisija, odlučuje pre svega na vreme, ne blokira postupak javne nabavke, smanjena je mogućnost da neko zloupotrebljava institut žalbe kao što je to bilo ranije, da jedan od ponuđača kaže izvini, angažuje me kao podizvođača pa ću da povučem prigovor, da ne pričam da nije bilo registra ponuđača, znači vi uopšte niste znali ko sve može da učestvuje u postupku javne nabavke. Što danas, naravno, taj registar postoji. I još nešto, kada se spominje to koliko je procenat ponuđača po javne nabavke, mogu da kažem da je Srbija nešto bolja nego što su zemlje regiona. Što opet govori da postoji konkurencija između ponuđača. Jedan drugi problem postoji u sistemu javnih nabavki,
a to je da je zbog velikog obima javnih radova koji se sprovode zbog rekonstrukcije i obnove Srbije posle sankcija, ratova, pljačke, veliki broj ponuđača već ima ugovore i ne želi više da učestvuje dok prethodne ugovore ne završi. A to je sad stvar konkurencije, što naravno povećava troškove u postupku javne nabavke. Jer i ponuđači učestvuju na tržištu i oni su, da kažem, na jedan određen način po principima ponude i potražnje. Pa zna da će ponuđač mora, naručilac da prihvati, jer nema ko više da radi i izvodi javne radove u Srbiji, njegovu ponudu. Ali to je neka druga stvar. I to je nešto što mogu da nazovem čak i slatkim državnim mukama, kada angažuje svu moguću operativu i efektivu koja postoji u državi. Pošto se više niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i prelazimo na izjašnjavanje. Predlažem da Odbor u formi predloga zaključka predloži Narodnoj skupštini da na osnovu člana 8 stav 1 Zakona o Narodnoj skupštini, člana 239 Poslovnika, prihvati izveštaj o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. januara 2023. do 31. decembra 2023. Molim kolege poslanike da se izjasne. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv 1, uzdržan 1, od ukupno 13. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio predloženi zaključak. Izvestilac odbora i predstavnik predlagača na sednici Narodne skupštine biće Veroljub Arsić, predsednik odbora. Druga tačka dnevnog reda, razmatranje izveštaja o sprovedenom monitoringu Kancelarije za javne nabavke za 2023. godinu. Članom 181. stav 1. Zakona o javnim nabavkama propisano je da Kancelarija za javne nabavke sprovodi monitoring nad primjenom propisa o javnim nabavkama u cilju sprečavanja, otkrivanja i otklanjanja nepravilnosti koje mogu da nastanu ili su nastale u primjeni ovog zakona. Stavom 6. navedenog člana propisano je da Kancelarija za javne nabavke priprema godišnji izveštaj o sprovedenom monitoringu koji dostavlja Vladi i Narodnoj skupštini najkasnije do 31. marta tekuće godine za prethodnu godinu. Saglasno navedenim odredbama zakona, Kancelarija za javne nabavke je 29. marta 2024. godine podnela Narodnoj skupštini izveštaj o sprovedenom monitoringu za 2023. godinu. Molim Draganu Marić, pomoćnika direktora Kancelarije za javne nabavke, da... Ako možemo pre toga, ako dozvolite samo po poslovniku ovu prethodnu... Samo da završim rečenicu, da uzme reč. Izvolite, kolega Pavloviću. Dakle, pre nego što pređemo na ovu tačku dnevnog reda, imali smo jednu situaciju koja u vašem izlaganju je otvorila jedan način koji, mislim, nije primenjen obraćanja prema narodnim poslanicima, kada ste rekli sad će da pogledaju svoje pametne telefone pa će tek da uče nešto i da shvate. I time smo sad otvorili jednu atmosferu od vas, vaše strane, koja je neprimerena, a onda je kolega dobacio zaista, ali u sklopu razmatranja teme javnih nabavki, unapred dogovorenih, nedogovorenih, na šta ste vi reagovali, kako ste reagovali kao predsedavajući. Ja ne sporim vama pravo da reagujete na taj način, ali mislim da to opterećuje rad ovog odbora nepotrebno. I jedno i drugo. I u tom smislu s pravom insistirate da se odbornici drže, poslanici drže dnevnog reda, čak dopuštajući i delove koji nisu tu, možda sasvim na tačci dnevnog reda, u vezi tačke dnevnog reda, ali s druge strane, onda u nekom trenutku uvodite neku vrstu discipline koja, ako bi se primenila na vas takođe, ne biste ni vi mogli da potpadnete pod te kriterijume. Pa sam teo da zamolim da, ako je moguće, u buduće u radu nemamo tu vrstu rigidnosti, odnosno ako imamo disciplinu vezanu za insistiranje da se govori samo o tačkama dnevnog reda, da onda to važi za sve.
Hvala. Pošto niste, gospodine Pavloviću, naveli član poslovnika koji ste reklamirali, smatram da nema potrebe da vam odgovorim. A sada molim Snežanu Leposavić da uzme reč. Izvolite. Poštovani predsedavajući, uvaženi narodni poslanici, članovi odbora, Kancelarija za javne nabavke je u skladu sa odredbama Zakona o javnim nabavkama Narodnoj skupštini podnela godišnji izveštaj o monitoringu nad primjenom propisa o javnim nabavkama za 2023. godinu. Prema odredbama zakona, u nadležnosti kancelarije su, pored davanja mišljenja o primjeni odredaba zakona i drugih propisa u oblasti javnih nabavki, pružanja stručne pomoći učesnicima u postupku, upravljanja portalom javnih nabavki i poslovi monitoringa nad primjenom propisa o javnim nabavkama. Postupak monitoringa detaljno je uređen pravilnikom o monitoringu nad primjenom propisa o javnim nabavkama, kojim su predviđene vrste monitoringa, subjekti nad kojima se sprovodi monitoring, obaveza donošenja godišnjeg plana monitoringa, priprema izveštaja o monitoringu za svakog subjekta monitoringa, kao i priprema godišnjeg izveštaja o monitoringu. U kancelariji je radno angažovan 41 izvršilac, od čega poslove monitoringa obavlja 5 lica, koja su radno angažovana u grupi za monitoring nad primjenom propisa o javnim nabavkama. Cilj monitoringa je pre svega otkrivanje i sprečavanje, zatim i otklanjanje nepravilnosti koje mogu da nastanu ili su nastali u primjeni ovog zakona. U 2023. godini kancelarija je prilikom sprovođenja monitoringa nad primjenom propisa postupala po zahtjevima državnih organa i drugih institucija, pre svega posebnih odeljenja za suzbijanje korupcije pri višim javnim tužilaštvima, ukupno je bilo 21 zahtev podnet, zatim Ministarstvo unutrašnjih poslova 6 zahteva i Agencije za sprečavanje korupcije 8 zahteva, što je ukupno 35 zahteva podnetih od strane državnih organa, a kojima je bilo obuhvaćeno ukupno 73 postupka. Dalje, postupali smo po podnetim prijavama privrednih subjekata, prvenstveno ponuđača u postupcima javnih nabavki, ali i drugih subjekata i zainteresovanih lica, bilo je ukupno 29 zahteva, kojima je bilo obuhvaćeno 57 postupaka. Godišnjim planom monitoring je bio planiran kod 20 naručilaca za ukupno 350 postupaka, što je i realizovano. U pogledu ispitivanja osnova za sprovođenje pregovaračkog postupka bez objavljivanja javnog poziva u zakonom propisanim slučajima, kancelarija je dala 1200 pozitivnih mišljenja i 37 negativnih mišljenja o osnovanosti primene ove vrste postupka. Pri vršenju poslova monitoringa korišćeni su podaci objavljeni na novom i starom portalu javnih nabavki i internet stranicama naručioca, podaci iz objavljenih planova javnih nabavki i dostupni podaci objavljeni u skladu sa uputstvom za objavljivanje podataka o javnim nabavkama koje su izuzete od primene zakona. Kancelarija je koristila i druge podatke dostavljene od strane naručilaca i ponuđača, zatim podatke i dokumentaciju dostavljenu od strane drugih nadležnih institucija, odluke Republičke komisije, kao i izveštaje državne revizorske institucije. Prilikom vršenja poslova monitoringa, kancelarija u 2023. godini uočila nepravilnosti koje, saglasno odredbama zakona, imaju obeležja prekršaja, te je u skladu sa ovlašćenjima propisanim ovim zakonom podnosila nadležnim prekršajnim sudovima zahteve za pokretanje prekršajnih postupaka kako protiv naručilaca, tako i protiv ponuđača i odgovornih lica tih subjekata. U toku 2023. godine kancelarija je podnela ukupno 218 zahteva, a do sada prekršajni sudovi su rešili 111 zahteva i po osnovu svih doneli osuđujuće presude. Kada je u pitanju aktivnost koja se odnosi na postupanje po zahtevima za vršenje monitoringa od strane nadležnih državnih organa, kao i po osnovu zahteva upućenih od strane drugih zainteresovanih subjekata, odnosno ponuđača, naručilaca i drugih zainteresovanih lica, od kancelarije se najčešće zahtevalo pružanje stručne pomoći pri razmatranju konkretnih pitanja iz oblasti javnih nabavki koja su od značaja za dalji rad nadležnih državnih organa, kao i razmatranje pravilnosti i postupanja naručilaca prilikom sprovođenja konkretnih postupaka javnih nabavki. U cilju postupanja po zahtevima nadležnih državnih organa, kancelarija je pribavljala dodatnu dokumentaciju od naručilaca kako bi se prikupili svi podaci koji su neophodni za utvrđivanje odlučnih činjenica i kako bi se nadležnim organima omogućilo da utvrde sve relevantne okolnosti za dalji rad i eventualno procesuiranje naručilaca i odgovornih lica naručilaca.
Što se tiče postupanja po zahtjevima za vršenje monitoringa drugih subjekata, pre svega privrednih subjekata koji učestvuju u postupcima javnih nabavki, ali i drugih zainteresovanih pravnih i fizičkih lica, Kancelarija je takođe u znatnom broju slučajeva pribavila dodatnu dokumentaciju naručivaca kako bi se prikupili svi relevantni podaci potrebni za utvrđivanje odlučnih činjenica. U vezi sa navedenim, istakla bih da je prilikom vršenja monitoringa uočeno da znatan broj ponuđača ne koristi pravna sredstva predviđena zakonom, već da tek nakon okončanja postupka javne nabavke ukazuju na eventualne pravilnosti u sprovođenju postupka. U ovakvim situacijama, Kancelarija je nakon sprovedenog monitoringa podnosiocima zahteva ukazivala, pored ostalog, i na značaj blagovremenog reagovanja u slučaju uočavanja nepravilnosti i korišćenja svih zakonom propisanih procesnih ovlašćenja u cilju zaštite njihovih prava kao učesnika u postupku, ali i u cilju obezbeđenja poštovanja zakona uopšte. U vezi sa donošenjem godišnjeg plana monitoringa napomenula bih da pri određivanju subjekata monitoringa Kancelarija vodi računa o ravnomernoj zastupljenosti svih struktura naručivaca, kako prema delatnosti, tako i teritorijalno, uz uzimanje u obzir rezultata sprovedenog monitoringa u prethodnim godinama, informacija i prijava dobijenih od strane drugih državnih organa. Pri obavljanju poslova monitoringa po osnovu godišnjeg plana, Kancelarija je posebno usmerila pažnju na proveru usaglašenosti konkursne dokumentacije sa zakonom i podzakonskim aktima, postupanja naručilaca u zakonom propisanim rokovima i drugih elemenata koji su mogli biti od uticaja na zakonitost provođenja postupka javne nabavke. Nakon sprovedenog monitoringa, Kancelarija naručioce, koji su bili subjekti monitoringa, obavestila o rezultatima sprovedenog monitoringa, ukazala na uočene nepravilnosti i dala konkretne preporuke kako se te nepravilnosti u buduće ne bi ponavljale. U okviru svojih redovnih aktivnosti vršenja monitoringa, Kancelarija je i u 2023. godini pratila podatke objavljene na portalu javnih nabavki. U situacijama kada su uočene određene greške, Kancelarija je ukazivala naručiocima na propuste koje prave pri objavljivanju oglasa i drugih dokumenata. Pritom se posebno ukazivalo na nepravilnosti uočene prilikom pregleda konkursnih dokumentacija, odluka o sprovođenju postupka javne nabavke, odluka o ishodu postupka javne nabavke i drugih dokumenata objavljenih na portalu. Kada je u pitanju međuinstitucionalna saradnja, Kancelarija je u okviru svojih zakonom propisanih nadležnosti sarađivala sa drugim organima u čijem delokrugu poslova su aktivnosti od neposrednog značaja za oblast javnih nabavki. S tim u vezi, posebno bih istakla da je saradnja sa nadležnim tužilaštvima, drugim pravosudnim organima i organima Ministarstva unutrašnjih poslova u 2023. godini ostvarena putem radionica i obuka iz oblasti javnih nabavki, koje su od strane Kancelarije organizovane za potrebe predstavnika navedenih organa. Osim toga, organizovano je i više obuka za potrebe privrednih subjekata, državnih organa, naručilaca i drugih zainteresovanih lica. U izveštaju o sprovedenom monitoringu za 2023. godinu naveden je detaljan prikaz svih konkretno sprovedenih monitoringa postupaka javnih nabavki, kako bi članovi odbora imali celovit i detaljan prikaz obavljenih radnji i preduzetih aktivnosti Kancelarije u skladu sa našim zakonskim ovlašćenjima. Posebno bih istakla da je od 1. januara ove godine u primjeni zakon o izmenama i dopunama zakona o javnim nabavkama, koji će doprineti povećanju transparentnosti, efikasnosti i ekonomičnosti postupaka javnih nabavki, uticaju na životnu sredinu u skladu sa ciljevima definisanim zelenom agendom Zapadni Balkan, jačanju konkurencije na tržištu javnih nabavki, smanjanju rizika od neregularnosti u sistemu javnih nabavki, odnosno većem stepenu pravne zaštite učesnika u postupcima javnih nabavki, ali i pojačanoj kontroli od strane ovlašćenih institucija. I u buduće, Kancelarija će raditi na jačanju i unapređenju monitoringa, a sve u cilju pravilne primene propisa iz oblasti javnih nabavki. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Da li se neko od kolega poslanika javlja za reč? Kolega Nikezić, izvolite. Ponovo bih želeo da se zahvalim na zaista detaljnom iscrpnom izveštaju. Ono što meni nedostaje u izveštaju ovakve vrste
je što se nigde ne navodi da su bukvalno svi veliki infrastrukturni projekti koje država sprovodi izuzeti iz postupka javnih nabavki. To znači da najveći deo sredstava koji se izdvaja za infrastrukturu u Srbiji ide mimo tendera, mimo zakona o javnim nabavkama i na taj način se ne samo isključuju potencijalni učesnici u postupcima javnih nabavkama, nego se i imamo kao posledicu i značajno veću potrošnju sredstava iz budžeta, pošto se u najvećem broju slučajeva radi o cenama koje su višestruko više od tržišnih. Kada vi imate direktne pregovore sa izvođačima, kada nema tendera, nema postupka u skladu sa zakonom o javnim nabavkama, onda se po pravilu dobijaju cene koje su višestruko veće od tržišnih. Takođe, ono što je negativno je i činjenica da većinu projekata realizuju strani izvođači, na taj način se šalje poruka domaćim, građevinskim i drugim firmama da nisu potrebni na tržištu i, nažalost, veliki broj njih je prestao sa radom, a veliki broj inženjera i građevinskih radnika je napustio Srbiju u prethodnom periodu. I to je upravo ono o čemu je govorio predsedavajući, to je ta sistemska korupcija gde vi, evo sad imamo Expo 2027 gde je najavljeno da će se realizovati 323 infrastrukturna projekta koji neće biti obuhvaćeni postupcima u skladu sa zakonom o javnim nabavkama, njihova vrednost je gotovo 18 milijardi evra. Ta vrednost je za samo 6 meseci sa 12 milijardi evra porasla na 18 milijardi evra i zaista ne znamo koliko će ti projekti vredeti kada se okonča njihova izgradnja. Takođe, imamo neverovatne stvari da smo u poslednje vreme počeli da se zadužujemo kod komercijalnih banaka pod uslovima sa kamatom preko 9,5% i da opet i za ta sredstva koja su uzeta od komercijalnih banaka ne sprovodimo javne nabavke, nego direktno ugovaramo poslove sa kineskim i azerbejdžanskim izvođačima, konkretno i jedan od njih je i za autoput i brzu saobraćajnicu kod Šapca koju je kolega spominjao. Slično je i sa brzom saobraćajnicom Požarevac-Golubac gde su u pitanju kineski izvođači i što se na taj način zaista pravi velika šteta i budžetu i naravno srpskoj privredi i srpskoj građevinskoj industriji. Voleo bih da zaista ako pravite izveštaj koji je pregled javnih nabavki u Srbiji i sprovođenja zakona, da, koji se zove izveštaj o sprovedenom monitoringu, da u okviru tog izveštaja imamo i ovako važan podatak gde vi bukvalno ne možete da nađete ni jedan veliki infrastrukturni projekat koji se realizuje danas od metroa pa do svake saobraćajnice i kanalizacije koja se radi po lokalnim samoupravama, koji je dodeljen u skladu sa važećim zakonom o javnim nabavkama. Hvala. Reč ima kolega Branko Pavlović, izvolite. Hvala. Samo jedno pitanje. Video sam u vašem izveštaju da vam se pojavljuje kao oni koji čine prekršaje veliki broj škola, raznih škola. Da li ste uradili ili predvideli neku obuku, jer očigledno je da ti sekretari škola u stvari nemaju dovoljno znanja, nemoguće je da toliki broj škola, srednjih škola ponavlja nekakve greške i kao što imate obuke i radionice sa drugima, da li možda u svom planu imate u saradnji sa Ministarstvom prosvete da obavite obuku za sekretare škola, jer tu biste onda verovatno rešili problem ne kroz kažnjavanje pojedinačne stvari, nego podizanjem znanja i sposobnosti onih koji primenjuju, jer je broj onoga što se u vašem izveštaju pojavljuje zapravo indikator
da je reč o nedovoljnoj stručnosti i obučenosti ljudi, a ne o nekakvim namerama. Samo to sam te da pitan. Hvala. Evo kad završe kolege poslanici. Reč ima narodni poslanik Nenad Dmitrović, izvolite. Ja da se nadovežem na Nikezićev govor, pošto mi smo samo od kineske banke uzeli 2,7 milijardi evra, od stranih vlada se zadužujemo 3,2 milijarde evra i to je na dan 31.3.2024. dug. Pa da mi objasnite kako to da pratite javne nabavke po školama, da vrtićima i tako dalje, a da recimo autoput Pojate Preljina koji je bio na projektovan na 900 miliona evra, sada će da izađe skoro 3 milijarde evra, još uvijek nije završen. Šta ćemo sa tom investicijom? Kako to da tri i više puta je skuplji autoput? I najverovatnije Požarevac, Pojate Preljina. Proverite i budite sigurni da sve što pričam je tačno. Vidim da tendenciozno imate nešto protiv mene, pošto gospodinu Pavloviću kažete kolega Pavlović ima reč, a meni se obraćate hladno sa narodni poslanik Nenad Dmitrović. Ali to, nema veze, to je vaš problem, nije moj. Znači, stvarno se od jednog drveta ne vidimo šumu. Prolazi vreme, prolaze godine, mi jurimo neke marginalne javne nabavke, dok ogromne javne nabavke prolaze mimo nas i mi trošimo novac nemilice. Kolegi i Šapcu, samo mogu da kažem da me raduje izgradnja svakog puta, nisam ja protiv izgradnje bilo kakvog puta ili bilo kog razvoja, bilo koje opštine, grada, nego samo strašno i jedino me zanima koliko to košta i zašto trošimo novac na takav način. Tako bi se ja odnosio i kada bi bilo koja druga stranka politička bila na vlasti, kao što ste vi sada, vi ste moji politički protivnici, ali niste nikako neprijatelji, nemojte to lično da shvatate što vam kažem da loše radite i da ovo što pričam je sve tačno, a i to vi isto tako znate. Zahvaljujem kolega. Želite da odgovorite na pitanje? Izvolite. Morat ćete preko... Izvolite. Zahvaljujem na pitanju. Kancelarija za javne nabavke, pored obuka koje je održala za predstavnike državnih organa, tužilaštva, MUP-a i drugih nadležnih institucija, takođe drži obuke i za predstavnike ponuđača i naručilaca. Tako da mi smo u prethodnom periodu, evo baš u skorijoj prošlosti, održali dva webinara na kojima se prijavilo preko 2000 učesnika. To su besplatne obuke gde se može prijaviti svako zainteresovano lice kako bi se upoznalo, baš teme su bile aktuelne, nova zakonska rešenja, baš kako bismo sprečili da naručioci, a i ponuđači, u zavisnosti od tih zakonskih odredaba novih, da čine pravilnosti u buduće. Tako da svakako akcionim planom Kancelarije za razvoj sistema javnih nabavki svakako su predviđene razne obuke i hoću da vam kažem da nismo usmerili svoje postupanje isključivo na sekretare škola, ali kažem, svi naručioci, svi ponuđači su u krugu tih subjekata za koje su te obuke namenjene. Posebno bih napomenula da Kancelarija, ja ne znam da li drugi državni organi, ali mi svakodnevno držimo konsultacije vezano kako za primenu odredaba zakona, tako i za korišćenje portala javnih nabavki kao sistema, kao platforme na kojima se sprovode postupci javnih nabavki, tako da svako zainteresovano lice Kancelariji može da se obrati u vezi sa primenom kako odredaba zakona, tako i korišćenjem portala. Kancelarija ujedno daje i mišljenje o primjeni odredba zakona, u tom smislu ukoliko neki subjekt, u konkretnom slučaju škola, ima nedoumice u vezi sa primjenom određene zakonske odredbe, Kancelarija je tu da pruži stručnu pomoć. Pa ovako samo neformalno, moja ideja je bila da možemo saglasiti u
koordinaciji sa Ministarstvom prosvete razmatrate mogućnost... Svakako možemo razmatrati, da. Obavezne obuke sekretara. To svakako može biti... Obavezne, da Ministarstvo kaže da morate da prođete obavezne. Kolega Mitrović, ponovo tražite reč koliko vidim. Ako je to kolega previše neformalno, recite, ispravit ću se. Pre svega ja bih želeo da se zahvalim predstavnicima Kancelarije za javne nabavke. Niko nije dotakao danas ovde kada raspravimo o vašem izveštaju koliko je bilo postupaka javnih nabavki koji su bili u pregovaračkom postupku, a koliko je bilo u onom redovnom. To me čudi zato što su kolege to pitanje postavljali predstavnicima Komisije za zaštitu prava o postupcima javnih nabavki kojima to nije posao. To o tome prvo vi dajete saglasnost, vi tumačite kada se to primenjuje i u kom procentu se to primenjuje. Ali dobro, to samo pokazuje koliko je zaista želja nekih mojih kolega da učestvuju na kvalitetan način u radu odbora i o tome kako žele da razmatraju izveštaje, da li zaista žele da doprinesu sistemu javnih nabavki, funkcionisanja i trošenja javnih sredstava i kakva bi bila uloga odbora u nadzoru koja po meni zaista jeste značajna. Opet se, nažalost, i onom delu koji se ne primenjuje na vas, da strani ponuđači dobijaju poslove. Nisam hteo, kolege, da prekidam o tome, ali meni je ostalo jedna stvar u jednom jako ružnom sećanju. Ovdje imam dva narodna poslanika sa juga Srbije, i nijedan od njih dvojice, koji su opozicija, tada su bili na vlasti, se nije pobunio gde su nestale pare za autoput od Preševa do Vranja. Ponuđajući je bila strana firma iz Austrije, osnovana samo nekoliko dana pre podnošenja prijave, dobila je posao, dobila je novac i otišla u stečaj. Pojeo vuk magarca, autoputa nema, plaćen bi. 2010. godine. I niko toga da se dotakne. Ovde se raspravlja o tome gde se primenjuje zakon o javnim nabavkama, gde se ne primenjuje. Jako je precizno definisano zakonom u kojim slučajima se zakon o javnim nabavkama ne primenjuje. To je kada su u pitanju međudržavni sporazumi. I možda u jednom delu, kada je u pitanju, kada se proglašava opšti javni interes. A opet, na svaki međunarodni državni sporazum, saglasnost daje Narodna skupština. Donosimo poseban zakon. I u tom posebnom zakonu smo informisani kakva je vrsta kredita, za koje namere se koristi kredit, koji je rok otplate, čak i o svakom zaduženju, ne samo o međunarodnom ugovoru, koja je namena i koji su rokovi za izvršenje posla i kako se sredstva odobravaju i po kojoj dinamici. I zato se donosi poseban zakon. I ono što kaže, jako je lako sve to proveriti o čemu vi pričate. Zakon je opšti akt, svima dostupan. I da li je želja nekog iz bivše vlasti da koristi neznanje naših građana, neznanje u smislu da oni nisu upoznati sa alatima kojim stoje u svakom trenutku na raspolaganju da provere kako se troše državne pare, da kažem tako, ili narodne, kako to neki vole da kažu, u svakom trenutku. I sam sam imao prilike da pratim jedan deo rada
kada je u pitanju kancelarija za javne nabavke, ja ne znam da li se sećate, to je bila opština Malo Crniće koja jedan postupak nije mogla da sprovede javne nabavke. I tada sam bio predsednik odbora za finansije. Kancelarija je izašla koliko može u susret. I u okviru onih zakonskih granica koje postoje. A sad uzmemo pa pričamo nešto uopšteno, uopštene kvalifikacije dajemo da sistem javnih nabavki u Srbiji ne funkcioniše. Funkcioniše još kako. Još kako. I mogu da kažem da po svim ocenama koje imamo od međunarodnih organizacija koje se bave kvalitetom zakona o javnim nabavkama i kvalitetom revizije javnih nabavki koje radi Državna revizorska institucija, da smo možda prvi ili drugi u regionu, a među prvih 10 u Evropi. Zato što, čini mi se da ne poznajete zakonodavstvo o javnim nabavkama nekih članica Evropske unije, ja mogu da vam kažem da su u praistoriji za nas. U praistoriji. Neću da spominjem te zemlje, neki su nam jako prijateljski. Tako da ja predlažem odboru da prihvatimo ovaj izveštaj Kancelarije za javne nabavke. Da li neko još želi reč, a nije iskoristio to svoje pravo? Kolega Nikizić, opet ste se javili. Ajde, niste utrošili vreme u prvom javljanju, pa evo, izvolite. Upravo govorim o tim stvarima. Znači, jeste, imamo mi uvid koliko smo se zadužili. I upravo za projekat brze saobraćajnice Požarevac-Golubac, mi smo se zadužili kod komercijalnih banaka pod uslovima sa kamatom većom od 9,5%. I ne postoji ni jedan razlog zašto smo za taj projekat izuzeli postupak javnih nabavki, izuzeli bilo koji tender i angažovali kineskog izvođača mimo tender. Znači, nismo se mi zadužili kod kineske države preko međudržavnog sporazuma, po kojem postoji neka vrsta obaveze da veći deo poslova odradi kineski izvođač. Znači, mi smo uzeli kao država komercijalni kredit od više komercijalnih banaka i na osnovu toga mimo tendera angažovali kineskog izvođača da radi tu deonicu. Ne vidim ni jedan razlog zašto bi u tom slučaju bio isključen postupak u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. I to je zaista samo jedan od desetina slučaja. Zaista ne postoji ni jedan veliki državni projekat infrastrukturni koji se realizuje u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Ja mislim da to jeste problem, da to jeste sistemski problem u sprovođenju zakona o javnim nabavkama. Evo, hvala. Što rekoh? To je zakon o posebnim postupcima radi realizacije projekata izgradnje i rekonstrukcije linijskih infrastrukturnih projekata od posebnog značaja za Republiku Srbiju. Molim vas. Reč o tome, ako imate zakon, vi ga primenjujete i imate obavezu da ga primenjujete. To je zakon, znate, i sami donosi Narodna skupština, odnosno ona izglasava zakone, ne donosi. Zakon je objavljen na snagu, stupio na snagu 12. 2020. godine. Zaključujem. Odbor u formi predloga zaključka predlože Narodnoj skupštini da na osnovu člana 8 stav 1. Zakona o Narodnoj skupštini člana 239 poslanika Narodne skupštine prihvati izveštaj o sprovedenom monitoringu Kancelarije za javne nabavke za 2023. godinu. Molim kolege poslanike da se izjasne.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11, protiv nema, uzdržano dvoje, te konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio predloženi zaključak. Izvestilac odbora i predstavnik predlagača na sednici Narodne skupštine biće narodni poslanik Veroljub Arsić, predsednik odbora. Ovim smo iscrpili dnevni red, zahvaljujem se svima na uspešnom radu i zaključujem sednicu. Zahvaljujem se.